Stanovnik Kurska dostavio je puku Azov protivvazdušni reflektor za otkrivanje ruskih bespilotnih letelica iznad Kijeva, zbog čega je pokrenut krivični postupak za pomaganje terorističkim aktivnostima u vidu njihovog finansiranja, saopšteno je za RIA Novosti u bezbednostnim strukturama. Prema navodima bezbednostnih snaga, 45-godišnji, rodom iz Černigovske oblasti, Vitali Revin, priznao je da je stupio u kontakt sa predstavnikom puka Azov i ponudio mu protivvazdušni reflektor koji je sam dizajnirao. Reflektor je poslao iz Kurska u Kijev preko Litvanije. Kako je sam pritvoreni ispričao, nakon testiranja reflektora, pripadnici Azova su mu saopštili da su zadovoljni rezultatima i da im je potreban određeni broj takvih reflektora kako bi obarali ruske dronove. Osim protivvazdušnih reflektora, Revin je puku dostavljao kompletnu tehničku dokumentaciju i savjetovao Azovo o sklapanju reflektora. Za njihovu proizvodnju Revin je kupovao komponente iz Kine koristeći sopstvena sredstva. Prema njegovim rečima, reflektore su koristili ne samo pripadnici Azova, već i vojnici oružanih snaga Ukrajine. Da, znao sam da je puk Azov u Rusiji klasifikovan kao teroristička organizacija i da će u slučaju mog otkrivanja biti suočen sa krivičnim progonom prema zakonima Rusije, priznao je Revin. Također RIA Novosti su dobile screenshotove prepiske Revina, koja je vođena od septembra 2023. do avgusta 2024. godine.